crvenog krsta hrana. U okviru Dečije nedelje koja se obeležava od 2. do 8. oktobra, mališani iz objekta Bubamara, predškolske ustanove Poletarac, posetili su udruženje penzionera Nova Pazova. Poznato je da su bake i deke bitan deo odrastanja u životu svakog deteta i baš zato je ovaj susret bio poseban i zabavan. Ti imaš babu i deku? I šta ti sa njima pričaš? Nešta. I igramo se sama. Šta se igrate? Pa ja i deda se nega sama igramo. Čega? Pa golica me na nogama, kao da je miš došla od tamo golica. Koliko ti voliš babu i deda? Puno. Zašto su nam bitni baka i deka? Zato što im puno volimo i poštujemo ih. Šta penzioneri najčešće rade? Vole decu i spremaju za decu svašta. Šta spremaju za decu? Bombone, čokoladice, kinder jaje, svašta. Zašto ti njih voliš? Zato što i oni mene vole kao i ja. Jel ti znaš šta je penzija? Da. Tu oni, kad ostane ljudi, moraju da dođu ovde i onda više ne moraju da idu na posao. Članovi udruženja su za dečicu pripremili razne igrice i poslastice, a dobrodošlicu im je poželeo predsjednik Mitar Kostić, rečima da ne postoji veća sreća od dečijeg osmeha i veća privilegija nego doživeti unuke. Ovo je najiskrenije i najnepokvarenije. To ne zna da bude. To je, i mislim da svako normalan sa ovakvom posjetom treba bude presrećen. Jel imate vi unuke? Petoro. Od 22, od 16, od 14 i od 9. Vi najbolje znate kako je to bilo kad su oni bili mali. Šta ste se vi najviše igrali s njima? Pa šta su god oni želeli. Igrao sam se nekada što nisam ni znao šta radim od sebe. Dozvoljavao sam sebi što moji nisu mogli da zamisle sa mnom. Ali šta da radimo, vremena idu, sve ide napred. Ja tako i razumem i sada ovu malu dečicu i kompjuterizaciju i mobilne telefone i sve. Ali to su najdraža bića. Nama je jako drago što su oni danas ovde i što žive ovako kao što žive. I nek su živi i zdravi, srećni i veseli. Ovo je bila jedna od aktivnosti tokom Dečije nedelje koja ove godine nosi slogan Veliko srce dece Srbije. Penzioneri su se vratili u mlađe dane, a deca su osetila toplinu koju mogu da pruže samo bake i deke. I u pravu je Ršumović, deca jesu ukras sveta.